Sedmi je januar, Božić. Hristos se rodi, ljudi, mir Boži. Neka sreća, zdravlja, veselja. Ja sam ovde ko starog buvljak. Više od 30 pirotskih kamiona. Vlasnici, svi Piroćanci, dogovorili su da naprave defile i time pošalju božićnu poruku i prikupe određena sredstva, kasnije će odlučiti za koga. Ovaj humani defile koji će u buduće biti tradicija i će ovim starim putem potom tamo levo do pored kasarne do Nišavske doline, tu će okrenuti i vratit će se gradu.